Pevaču Jadrine Novom Beogradu. Pevač Sloba Radanović je pre nekoliko dana doživeo veliki šok kada mu je kraden automobil od 30.000 evra BMW 740 na Novom Beogradu gde živi. Pevač je prvo pomislio da reći o neslavnoj šali, zatim je situaciju shvatio ozbiljno i ponadao se da mu je pauk parking servisa odneo automobil na bulevaru Mihajla Pupina, piše Kurir. Međutim, kada je proverio sa ovim javnim preduzećima i shvatio da nemaju nikakve informacije, bilo mu jasno da mu je automobil ukraden. Radanović je brzo otišao u MUP na Novom Beogradu i prijavio nestanak vozila. Tragom ove informacije Radanović je bio pozvan od strane medija, primetno iznenađen njihovim saznanjem. On nije želeo ni da demantuje, ani da potvrdi ovu priču, već je bio zatečen odgovorivši da ima šta da vozi. Odbio je da bilo kakvu izjavu daje i ostao pri tome da neće da kaže ništa na tu temu. Jedan od izvora navodi da je pevač u policijsku stanicu došao potpuno uznemiren i besan što je doživeo da mu neko krade automobil za čiju kupovinu mesecima štedeo novac. Nažalost, na mestu gde je pevačevo vozilo bilo parkirano ne postoje sigurnosne kamere što su lopovi verovatno iskoristili. Sloba se u stanici raspitivao kako funkcioniše potraga za ukradenim vozilima i koja je verovatnoća da mu policija uskoro pronađe skupoceni automobil. Inače, pre 3 godine Radanović je automafija obila automobil na parkingu, ali tada nisu odneli apsolutno ništa.